Tradicionalna muzičko-zabavna manifestacija za decu Zimske čarolije u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova održane su po 16. put. Mališani su uživali u bogatom programu prilagođenom za njih, u kome su, pored Baneta Rosića, leteće gitare, učestvovala i talentovana deca iz naše opštine. Zašto ti voliš ove praznike? Zato što tada dolazi Deda Mraz. Sviša, znaš kako se treba ova dona što sam smislio? Jel veruješ u Deda Mraza? Da. Jel ti nekad nešto lepo doneo? Da. Šta? Lutkicu. Volim Novu godinu zbog puno poklona i veselja. Jesi ti okitila, jel? Ne još, ali ću okititi. A šta ćeš nam večeras ovde izvesti? Izvešću... Nova godina kuca nam pred vratima i prva pahulja. A kako ti je kad igraš pred tolikom publiku? Pa malo imam tremu, ali prolazi. Ništa bez učitelja, nastavnika i instruktora koji uče i podržavaju mlade talente. Zaista je povod lep, Zimske čarolije su uvek zaista lepa manifestacija. Deca su srećna, najvažniji su nam njihovi osmesi. Mi smo pripremili večeras dve kompozicije, pratimo dve devojčice, pratimo Ivon Dragaš i Laru Grebović. Meni je čast u svakom nastupu da budem učesnik i da pre svega pomognem da oni nauče svoj program kao nastavnik, jel, tu sam da im pomognem da pre svega nauče savladaju određenu pesmu, jel? Tako da, naravno da mi je čast i ostaje to negde u sećanju deci, svaki nastup i pogotovo publici, da ne pričam roditeljima. Centar za kulturu se svake godine potrudi da ulepša najmlađim sugrađenima najradosnije praznike, a kvalitetom su dokazali zašto imaju tako dugu tradiciju. Počeli smo Minja Subota i ja. Posle Minje nastavili su mlađi, Bane Rosić i leteća gitara i učestvuju deca iz osnovnih škola. Tako da će program trajati oko sat vremena. Kao što vidite, sala je prepuna, kao i uvek kad su dečiji programi, nadam se da će biti uspešno. Bila je ovo prava čarolija pred novogodišnje i božićne praznike, a sala je bila ispunjena do poslednjeg mesta i, što je najvažnije, ispunjena dečijim osmesima.